Šta govoriš? Šta to oni govore? Šta govore o vladi? Šta govori premijerka? Šta govoriš? Šta govore u koaliciji? Šta je to? Šta govoriš? Ništa. Ide sa svih strana, moram reći, s lijeva i s desna, od ozgo, od ozdo. Ali, vidite, zašto to govorim? Zato ja kažem, nije, kao što neki kažu, potpuno svjesna riječi koje ću izreći. Šta govoriš? Nije, kao što neki kažu. Šta govoriš? Onda se otvori paljba iz svih oružja. Puno oružja! Biće tako, obećavamo.